12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Onaj tim koji po oceni svojih protivnika sakupi veći broj poena, osvaja ček na 1.000.000 dinara namenjen ustanovi za decu i mlade ometene u razvoju Sremčica. Ko će kome zabiberiti, a ko kome presoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, večeras u glavnoj ulozi Milan Kalinić. Ćao Milane. Ajde, sam se predstavi. Pa ne znam, to su... Mnogo je teško pričati o sebi. Pa ti probaj. Duša, čovjek. Duša, kažeš? Pa, znam da budem tvrdoglav, ne dam na sebe. Pa čekaj, reče da si duša. Eto, ne znam sad. Aj, probaj još jednom. Najbolje kažem, ja sam jedna bitanga, loš čovjek. E, a sad ozbiljno. Zadovoljan sam sobom. Mislim da su i ljudi oko mene zadovoljni. Naravno da jesu. Najbolji glumac među voditeljima, najbolji voditelj među golmanima i najbolji golman među pilotima. Odan suprug i požrtvovan otac, Milan Kalinić za sebe kaže... Evo dve reči. Tolerantan, strpljiv. Takav kakav jeste, Milan je već toliko toga ubeležio u svoju bogatu biografiju, a prvo što pamti je velika ljubav prema fudbalu. Prošao je čitavu omladinsku školu crveno-belih i bio izuzetno perspektivan golman. A falio mi je koji santimetar. U stvari, ja sam sada blag prema sebi. Falio mi je koja desetina santimetra. Pošteno. A zato se i odrekao profesionalne sportske karijere, ali ne i ljubavi prema jedinoj zvezdi crvenoj, koju je naravno preneo i na svoju decu. Samo zvezda mora zvezda i tako. Kada igramo protiv stranih klubova i dobrih, a kada gubimo, tad se najviše nervira. Isto toliko ga nervira što je njegov još talentovaniji rođeni brat propustio šansu da postane svetska fudbalska zvezda. Ja mu uvek govorim, nisi ti sebe zezno, ti si mene zezno. Jer ja sam danas trebao da uživam. I, znaš šta, uvek je najbolje biti brat poznatog fudbalera ili sportiste, ili drug, ili kum. To je najbolje. Ali ni biti pilot nije loše. Nesuđeni čuvar mreže kluba sa Marakane je sebi drugu najveću želju ispunio i završio pilotsku akademiju u Vršcu. Kad pogledaš taj kokpit, pa ono milion dugmića, pa to, pa piloti, pa uniforme. Okruženi su stalno nekim lepim devojkama, ženama, a plus voze avion. I ja sam se bukvalno zaljubio u taj život. Da ja nisam napravio takvu karijeru na televiziji, u voditeljstvu i u glumi, da nisam ušao u tu mašinu, da nisam krenuo lepo da radim, da zarađujem, ja bi danas bio pilot. Iako se pilotske uniforme nije odrekao, Milan je umeđu vremenu postao vrlo dobar i isto toliko popularan glumac. Glume baš došlo slučajno u mom životu, neplanirano. Nikad nisam razmišljao sebi na taj način da ću biti glumac. Ali postao je i glumac i voditelj. I pored toliko uspešnih karijera, njegova supruga veruje da će se za Milana tek čuti. Milan nalože mnogo više da da i mislim da njegovo vreme što se tiče glumačkog tek dolazi. Ti plavi muškarci nekako sazrevaju kasnije, lepo stare. To je moje mišljenje, pa sad iz mojih usta Božje uši. Neka bude tako, nego da mi vidimo čija je u kući posljednja, ko trenira strogoću. Generalno sam ja ta koja ima palicu kad je reč o kući i vođenju domaćinstva. Da. Mama je stroža. Ja Vuk je kao ljubimac, na mene se mnogo više ljuti. Odgovaram joj često, svađam se, želim da istaram svoje. Sad smo stvarno u nekoj fazi kad imam 41 godinu, ono u pubertetu, pa smo kao dve žene na pijaci. Onda nije čudo što se Milan ovako hvali. Ja sam jedan, rekao bi, cool tata, a? Jesi, jesi. Cool tata u kuhinju ulazi retko. Ali kada se to desi... Posle mene ostaje haos u kuhinji, kao i posle većine muškaraca. Navikli smo da ostavi haos iza sebe, tako da... Ili se on previše prepustio, zato što ja sam taj neki vojnik koji to sve održava. Bolest mozga. To će i deca da vam potvrde. Ne sme mrvica da bude na stolu i to je baš nekad preterano. Znači, bolest mozga od pedanterije. Zato Milan u kuhinju ulazi retko, a na pijacu ide još ređe. Ali da ume da ode, ume. Pa ume tako što ja pustim poruku šta treba, pa on čita i ide jedno po jedno, mislim. Tako ume. Umem da izaberem. Ako umeš, onda izvoli, biraj. Idem u nabavku.
Razmišljao sam s obzirom na sastav ekipe šta da im napravim i odlučio sam se za jedan dobar domaćinski srpski pasulj. Jednostavno razmišljam, Frano sigurno dugo nije jeo dobar pasulj. Šarenac mi deluje kao da je izbegao vojsku. Da mu pokažem šta su vojnički dani i šta je prava muška klopa. I naravno sve ono što ide. Rebarca, čvarci, predjelo, pršutica i tako dalje i tako dalje. Čvarci su, nadamo se, za predjelo, ne za pasulj. Ajde, prvo mesara. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Kako ste? Evo, nije loše, vi? Evo, dobro. Jel ima nešto od mesa možda? Slabo. Od mesa ima. E, vidi ovako. Kako? Pravi mi pasulj, naravno, sa rebarcima i to. I... Da, da. Jel imaš neka rebarca specijalna? Izvolite rebarci, personalna, zato. Specijalna. Vidi, ja sam inače majstor pasulja i rebarci su mnogo bitna, znači to su... Ovo ne brini, uzmem ovo i ne brini. Dobro, dobro, to ćemo da uzmemo. To ćemo da uzmemo. Zahtev nam je ekipa dolazi na večeru. I ovaj, moram da se pokažem. Moraš. Vole da pojedu dosta, razumeš, da... Samo da me oštete što više. Ajmo onda kilo i po. Kilo i po, tako je. Kilo i po za ješne goste. Za razliku od domaćina koji jede kao ptičica. Ja sam gurman veliki i mogu dosta da pojedem. Znamo. I ljudi se ono, ovaj, uvek su iznenađeni jako kad vide nekad koliko pojedem i kako. Kako? To i nas zanima. Jel imaš neke čvarke dobre, pršuta? Naravno da imam. Sve, a? Ma sve. To ja tako volim, završim sve na jedno mesto. Pametno. Nego, evo ih rebarca, specijalna za majstorski pasulj. Kilogram 496. Ovih 4 grama mi je ovaj... Bode oče, ali dajde, nemoj... Dobro je, može. Preživećeš. I rekli smo neku pečenicu dobro. Pa nešto, neka pršutica dobro, ona malo... Probate malo. Može, hoću. Može. Aj, mogu čvarke da probam? Naravno da, da. Evo, koleginice. Aj, ima onda i parče hleba da ono malo. Nemamo, oni smo uzeli, ali... Mora čovek da prezaloga i nešto, valja se. I, kakva je? Odlično. Dobra. Može. Može. Dobra, a čvarci? Sad će, strpi se malo, kao na ručak da si došao. Evo, čvarci. Jel može? Okej. Može. Aj, spakuj mi to ovako. Koliko, Milane? Kašiku jednu. Kašiku i po, ne znam. Eto. Da, da. I jel to sve? A, to je to. Evo, izvolite. Šta je to? Hvala lepo, tu su vam rebra, pečenice. Sve? Sve. Hvala. Tutto completo. Ajmo dalje. Lakši deo posla si obavio. Aj sad da te vidimo. Idemo na pijacu. Tu smo, tu smo. Samo hrabro. Ja kao Kalinić, neću dođem nego na Kalinića u pijacu. Jasno. Glupo bi bilo da odem na Bajlonijevu, na primjer. Poji to što kažeš. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, gospođo? Evo, dobro. Mi? Jel ima posla? Pa, slabo. Slabo? Možda ću povučem nogu. Ajde, pa, ajde, a? Vidimo. Pa da krene danas. Nadam se. Treba mi, jel ima malo, treba mi malo luka, malo peršuna, malo, ima. Imate sve to, a? Ima. Koliko vam treba? Crni luk. Pa ne znam, dajte mi jedno... Koliko? Dajte mi jedno 7-8 ovih. Glavica, misliš? Glavica luka. Evo, stiže. A šta je ovo ovde? To je šiva sušena na suncu. Sušena na suncu? Da. Mogu da probam to, nikad nisam. Naravno da ćeš da probaš. Mmm. Ukusna, a? Odlično. Može malo ovog... Čega? Peršuna. Koliko? Pa dajte dve vezice, tri. Oh. Eto, tako. Evo. Dve, tri vezice peršuna spakovane, ali Milan bi još malo da proćaska sa gospođom. Znaju se sa televizije. Vi ste mi poznati, sam vas gledao negdje? Ja sam bila kuhinja moga kraja. Jel tako? Baš tako. Drago mi je. Znači, TV zvezda? Da. Boga mi rekao bi je veće od mene. Videće. Veće. E, vas prepoznaju sad ljudi? Naravno. A? Naravno. Tamo u kraju? Pa jeste i ovde postali... pitaju. I ovde? Pitaju, da. Svaka čast. Prepoznaju i tebe. Kome doživljava kao voditelje, super. Kome doživljava kao glumca, super. Kome doživljava i kao jedno i drugo, još bolje. Ali jednu i drugu stvar radim do kraja, volim. Ove su najbolje tikvice. Ove su najbolje tikvice. A nemate tikvice? Nema. Ali da ima tikvice, najbolje bi bile. Hoćete da probate čokoladno i namješno? Šta imate? Imam šta. Šta? Čokoladno? Da. Ima višnja. I to pravite? Da. Sami? Da. Obavezno da probaš, taman da se zasladiš posle onih čvaraka. Ovo je ludilo mozga. Ima jagoda. Ne, ovo je šljiva.
Čokoladna šljiva? Da. Aha, sad će Kalinić i to da proba. Ma je... Ima lešnik. Da mi ne skoči šećer. Ne. A ovo se ne zna šta je bolje. Vidimo, Milane, vidimo. Ima mi suvi paradajz. I šljiva na suncu. Šljiva na suncu. Da. Da. Ja kupajte, gospodine. Najbolja tezga na Kaleniću. Milan je pošteno izreklamirao koleginicu, TV zvezdu Kalenić pijace i veselo produžio dalje. Sulj, pasulj. Opa! Evo ga. Pasulj, a? A, ovdje mi izgleda... Dobar dan. Dobar dan. Treba mi za dobar čorba s pasuljem. A? Ovo ti je ekstra. Ovo? Od ova dva koje više voliš, ali ovaj ti je laganiji za stomak, a ovaj ti je malo teži. Ovo je laganiji za stomak, a ovaj teže pada, a? Eto dileme. Daj mi kilo ovog što lako pada na stomak. Gospođo, pasulj dobar. A, takva je i reklama. Radim, odmah pomaže. Naravno. Ja se nadam kao bit će dobra cena i to i... Evo ga pasulj, lagan, da ne padne teško. Jel to sad to? Imamo sve što nam je potrebno. Znači jeste. Sad idem da pravim pasulj. Moram da budem iskren. Budi. Ako mi se Frano oduševi, ja sam završio posao. Frano ako kaže to je to, pa ja mogu i da se udam. Idem. Ajde polako. Milan Kalinić je kao četvrti domaćin svog tima SO spreman da večeras odigra ulogu domaćina i kako dolikuje ugosti šestorku biber. Vreme je da vidimo gde su oni. Izgleda negde na aerodromu. Da vidimo šta su naumili. Evo ih, za divno čudo ovoga puta svi na broju. Mislim sam da je dobra ideja se nađemo ovde zato što je Milan Kalinić inače pilot. Stvarno? Najbolji pilot među glumcima, najbolji glumac među voditeljima, najbolji voditelj među pilotima. Amo ljudi, idemo. Ajmo. Idemo. Ajde, gospodo, izvolite. Pravo u Muzej vazduhoplovstva. Ovde stvarno ima šta da se vidi. Dobar dan, poželim dobrodošlicu u Muzej vazduhoplovstva. Ja sam Ivan i mi važimo za jedan od, da kažem, 10 najpoznatijih muzeja ove vrste u svijetu i jedan smo od 5 najposećenih muzeja u Beogradu. A sad vam predlažem da pođemo gore na stalnu postavku da vidite zašto važimo upravo za jedan od 10 najboljih muzeja u svijetu. Sad ćemo da vidimo po čemu je ovaj muzej, osnovan sada već davne 1957. godine, toliko poseban. Ovde trenutno na postavci imamo oko 50 letilica, međutim sve ukupno sa spojenom postavkom imamo preko 200 letilica. Najspecifičniji je muzej upravo zbog zbirke Drugog svjetskog rata. I iz 1999. godine imamo eksponate iz NATO bombardovanja. A jel imate onog nevidljivog? Imamo, evo? Ovdje odmah iza troška. Evo, gde pa nevidljivi? Znači, evo ga. F-40, kao bi ja? F-117. Čuveni, možda i najčešće pominjani avion tokom posljednjeg četvrtog bombardovanja Beograda u 20. veku. Jel možemo da obiđemo još malo i ako možemo da uđemo u neki da se slikamo čisto? Slobodno. Da. Imamo jedan otvoren avion za vas koji se zove UTV-66. E, moj tata vozi UTV. I G4 i Galeb. Devojke su požurile da se fotografišu u svim mogućim pozama. Posebno je Neda bila revnosna, ali su i Vanessa i Jelena napravile ozbiljan broj selfija. A Zvonko se, verovatno kao najiskusniji, našao u ulozi fotografa, pa ni Frano nije odoleo da mu nestane pred objektiv. Jelena, draga moja, ovaj avion je stariji čak i od mene. E, uđi da vidiš kako su izgledali piloti u to vreme, koliko su bili visoki i koliko su imali dugačke noge. Probaj, molim te, da li možeš da staneš? Neću da srušim. Ne, nećeš, ne brini se. Nemoj da poletim. Ne na zadnje sedište, nego na prednje, jelo? Boga mi... Jao! Borba. Polako. Au, pa Boga mi može. Može, naravno. Znaš da sam ja vozila DC-10? Kako? Bio prazan avion, samo mi, balerine i glumice, igrali neku predstavu u Londonu. Bože, kako vraćali bušte. Se, kaže, dođite, evo, da vidite kako. I onda smo seli i onda ja ovako, ono, znaš, verovatno, tamo, on to kontroliš, ali ja sam bila ubeđena da ja vozim. Skoro kao Milan, ali je on ipak profesionalac. Sad ćemo da vidimo šta radi pravi pilot Kalinić. On glumi domaćina i to odlično. A? Servirano ono, ništa pretenciozno. Ože, kao svećice, ovo, ono, jabukice. Tako. Baš je lepo.
Šta mi fali? Aha, nisam ova zvonce još dva stavio. Nisi. Jedno ćemo ovde. Jedno ćemo ovde. Radi, radi. Još nešto? Milan Clint Eastwood Kalinić. Jesi li zadovoljan? Jesi. On zadovoljan, a njegovi gosti oduševljeni. Nose up. Nos gore. Press. Pritisni. Dole, dole nos. O, pa nisko smo bogati. Nisko smo bogati. Pull and left, okay? I wait for you. For your sign. All right now? Sačekaj znak, sačekaj. Aha. Čekaj. E, aj sad. Odlično. Full right, full right. Desno. Right, right, full right. Okay. Nose down. Nose down, okay. Sad nos dole. Dobro je. Eto tako je Šarenac probio led u simulatoru letenja i to na čuvenom Boeingu 737. Ko je sledeći? Uđite slobodno. Jeli? Samo pravo držite se čvrsto za bolan. Kakav je osjećaj, a? Fenomenalno, vidit ćete. Verujem u vas. Veži se, za svaki slučaj. Ako vozi kao ti, bolje da si vezan. Is this the position of the fingers okay? Yes. Dobra je pozicija, Nedo. Wow. What am I supposed to do? Samo slušaj instruktora. Right. Right, okay. Okay. Neda je vrlo pažljivo pratila instrukcije na engleskom i snašla se dosta dobro. Na kraju je i Frano jedva dočekao da se oproba na simulatoru, ne krijući uzbuđenje. Joj, ljudi, samo da se spustimo. Kako je promet dole na cesti. Jeste, gužva je na cesti, ali i ti bolje gledaj na pistu. Joj! Evo ga, touchdown. A dobro zletio sam. Pa mislim, svaka čast mi. Svi smo živi i zdravi. Jeste, a i kapetan Lasić je zaslužio aplauz. Dobro je. Na kraju ove posete gosti su dobili i prigodan pravi poklon za pravog pilota Milana. Srdačno se pozdravili sa ljubaznim domaćinima i puni utisaka spremni su za polazak. Toliko sam puta letila, toliko hiljada milja, ali nikad nisam sedela u kokpitu. Ovo je zaista neponovljivo iskustvo. Kažu da je tu najbliža usluga. Je fantastično. Ja se inače bojim aviona. Ali cijeli vic je u tome da sam naučio kroz jedrenje i kroz život da ako imaš neki strah, moraš znači se pripremiti i suočiti sa tim što se eventualno može desiti. Dakle, da je ovo jedno znači, fantastično pravi, iskustvo i predivan zapravo muzej. Zaista jeste. Nego znate što? Moramo se pripremiti sa, kad idemo kod Milana da? Sa... pitanjima, da vidimo je li on stvarno zna sve to o tom pilotiranju ili on kao ja ovako glumac ušao koji leti. Ušao u neki simulator, da? Koliko mahova mu treba za poletanje? Ja, Boga mi koliko znam, naravno. On ima ne znam koliko sati, puno sati, stotine sati. To ćemo sve provjeriti. Rekla kazala. Boga mi, kapetan Lasić se ne šali. A sad ćemo mi da vidimo šta radi njegov kolega Kalinić. Sto znamo da je postavio, nego da vidimo šta je na meniju. E, ovako ćemo. Meni kod Milana. Predjelo. Slušamo. Rđa jede, junaci mezete. Znate svi za tu izliku, znate. E. Pa, baš i ne, ali okej. Kako rđa jede? Broj dva. Glavno jelo. To znamo da je pasulj, već si se pohvalio. Gušterov, let. Ako ovo će povezati sa vojskom 100%, ako povežu i da je pasulj u pitanju, svaka im čast. Vidjet ćemo. I desert. Tako je, pod tri. Jedna je majka. Zanimljivo, ali to već ne znamo šta je. To je moj, meni, danas. Ispisan i postavljen na mesto. To je to. Ja sam svoje odradio. Dok ih čeka malo da se opustimo. Pilot Kalinić je spreman da goste dočeka opušteno. A i oni su već tu, skoro pred vratima. Ajmo, biberčići, stigli ste. Dajte sad pesmu. Avionu slomit ću ti krila, da ne letiš, ona bi tu bila. Poklon, gde je poklon? Dobro, tu je. Svinite, ovde živi onaj lepi dečko.
Evo ga, lepi dečko. Vinite. Dve plavuše za ovu porušana. Beži, Milane, moja ružo, čale mi se naoružo. Veselo. Evo ih. Jelena, Vanesa, Neda, Frano, Zvonko i Šarenac. Izvolite. Hvala. Dobrodošli. Jako drago kolega. Jako zabavan, šarmantan, drag. Oduševilo me što ima u svom posjedu ovaj stoni fudbal. Vidimo. Evo ga! I nećemo! Ali Šarenac, nisi sam. Došli ste na večeru, ne na partiju fudbala. Ja, autogol! E, tako ti i treba. Izgubio sam ja autogol bio. E pa, dobro večer još jednom. Ohohoho, domaćine, domaćine. Divan stol. Jel jeste? Da. Baš je. Kvalitet je dobar. Da. Dekoracija stola bila super, znači sama ideja da se postavi na jednom bilijarskom stolu, pa onda od uzgore jabuke sa crvenom jabukom u centru, zelenim okolo, stvarno izgledalo veliko i moćno. Doneli smo ti jedan poklon iz ovog divnog muzeja gde smo bili. Nadam se da je to tvoja druga ili prva ili treća ljubav, nije važno koja, ali nadam se da će ti se dopasti. U ime naše male ekipe zvane Biber. Možeš slobodno izvući poklon. Da ti zabiberimo ovaj stan. I ne da. Ja sam još uvek jedno malo dete koje se raduje ovakvim stvarima. E, mogu pre nego što izvanim samo da kažem jednu stvar? Takvu tremu imam i frku, ej. Od čega? Nedo Kraden i Frano Vasić su mi došli. Vas četvoro znam iz raznoraznih situacija. I vi ste mi više onako... Ali, ej, i sad ja treba kao da... Tako da, Nedo, ako malo klecnem i to... Pazi, osjećaj da si pored jedne svoje vršnjakinje. Malo starije, ali malo luđi. Ne, malo mlađe, mislite. Malo mlađe. Ili barem tako izgledate. Godine su samo hronološki broj. Tako je, slažem se. I mi kažemo. Ja! Da li je to tvoja ljubav, prva, druga ili treća? Juuu, što je to? Ovo je moja prva ljubav. Baš sam se obradao, baš su pogodili. Moja najveća ljubav je ono od detinjstva bio fudbal i sport. I ja sam ozbiljno trenirao fudbal. Sam shvatio na vreme, pošto sam golman bio, da sam više mali nego veliki. Čekaj, i golman si. Još uvek. Golman u smislu... Brani, da. Futbal. Ne znam u kom smislu misli. Da, golman u... Ima golman rukometni. Kao golman u smislu branim ženi sve. Je li to? Ne, branim. Čekaj, znači pilot, glumac, golman. Golman. Voditelj. Kad si stigao da budeš muž i otec i to? I kuvar još. Pa kad kreneš na vreme? Ne znam. Dobra organizacija. Glumac, pilot, što smo rekli se, futbaler, to je golman, voditelj. Ma šta hoćeš, pet ujede. Oprosti, moje pitanje. Frka u avionu. Da li će da vas košta ovo? Ne, ništa, sve čak. Frka u avionu. Dobro. Pilot padne u nesvijest. Da. Uz instrukcije... Kopna, sa visatorija i tako dalje. Bilo bi vrlo dramatično, ali mislim da bi uspravili. Koliko sati leta imaš? Imam između 400 i 500. Kad sam čuo da je aktivno letio i da zna letiti, da zna te komplicirane sisteme u avionima i tako dalje, uf, ja kažem, svaka čast. Bilo bi dobro da nas negdje malo provoza, bar na neke kratke relacije. Jeste vi gladni? Da! Jako! Nego šta su? Daj tu tablu. Rđa jede. Nikad niste čuli za izreku rđa jede, junaci mezete. Ja mislim da znam o čemu se radi, ali nisam siguran da tako ide. Tako ide izreka? Tako ide. Aha, okej. Vi ste za mene junaci. Hvala. Znači, otprilike... Meza, ajmo meza, ajmo meza. Ajmo dalje. Gušterov let. Baš da čujemo šta je to. Gušterov let. Ko je bio u vojsci? Ja, Fazan. Aha. Fazan. Šta? Fazan. Gušter ili Fazan ili kako god zoveš Novajlije koji dođe u vojsku. A taj Gušterov let je takozvana ta neka vežba koja se radi svako jutro na fizičkom kad se ustane. Ma vojska, pasulj. Vojska, pasulj. Da. Vojska, kazan. Ima, kazan, da. Gušterov let je čuvena vežba u vojsci koja se radi na fizičkom. Hoćeš da pokažemo ti ja? Molim? Da pokažemo ti. Ajde. Ajde da vidim. Jao! Da, niste to da... E, Zvonko, pa ti znaš, dođi.
Dođi, zvone, dođi, pokazat ćemo ti vrlo brzo. Može, Milančić, zaozme se onaj stav dole, ova varijanta, ova, i onda se skače gore, maše klima, pa se zamene noge, pa ovako. Vidi ih, skako i radio, gušterovale. Ajde, Zvonko. I tako, ako. Ma bravo, vidi se ko je bio u vojsci. A sad svi nazad u kasarnu. Jedna je majka. E, jedna je majka, ne možete povežete s tim šta je, nego... Nego to tebi priča neka je neka, da, ali to ću vam ispričati, ovaj... Drugi put. Nemoj da te mi zadržamo. Već ste ga zadržali. Uveliko je vreme za predjelo. Kajmak, čvarci, pršuta. Tradicije, tradicije, ljudi. Nemoj da izmišljate s nekim karpačima, sa brusketima. Čvarci, kajmak, paradajsi. Pravo meze. Evo, evo. Okej, kajmak i čvarci su na tanjiru. Stiže beli sir. Malo paradajza. Šta je to? Šljive rolovane u pršuti. Malo maslinovog ulja plus peršun kao dekoracija. Neko ovaj bude za Nedu. Može. Tradicionalno predjelo, neobično nazvano Rđa jede, je lepo servirano i stiže pred junake spremne da mezete. To je stara fora. Pa je o meni ovo jedna je majka. Hvala. To je nešto što svi mi jedemo, to se ne odbija, to je pravo domaćinsko predjelo. Više ti voda na usta. Ja mogu ja da ostanem kod tebe, neću da idem nigde više. Ja sam to kod tebe pomislio kad sam... Znaš, hoću da živimo zajedno. Mislim da je bio red. Jedan dan, ti praviš jedan dan. Ja, mislim da je potpuno ti. Ljudi. Evo Jele, ja rekla da možemo. Uživajte, uživajte. Ako treba Hvala. Nešto, tu sam, prijatno. Hvala. Sve najbolje, mir Boži. Baš si nas Čuvajte se. Ja samo znam da neću zvoniti, nemam vremena. Izgleda da to ni ostalima ne pada na pamet. Za sada. Ja bih rekao da dobro ide. Za sada. Ide i bolje od toga. Gosti su evo jedva dočekali da isprobaju ove Milanove mezetluke. A ovo je jako dobro sve. Ali? Ali me zanima šta je ovde, jel on sam otao ovde? To bi ga trebalo... Sad će to Frano da proveri. Odmah molim. Ajde, kapetan Lasić molim izgleda ima pitanje. Milane, Frano, nemoj molim te kvariš ovaj trenutak, ne da peva meni. Jabuko sa grane... Moj Milane... Jeli, šta si ovde s moto, molim te, moj Milane, recimo? I da li si ovo sam moto? Lepo. Sve sam moto sam. Znači, ovo sam moto sam. Možeš? A Užički. Šta je to unutra? Suva šljiva. Sam, nije, samo suva šljiva, još i nešto. I orasi. Uživajte, da ne smetam. Ako treba nešto, tu sam. To, kao što vidiš, ne dišemo. Vidimo. Baš mi je drago. Baš mi je drago. U to ime otići ću u breakdance fazonu. Nemoj daleko. Neće, ne bojte se. A idemo i mi sa njim u kuhinju da vidimo kako je pripremio predjelo. Razmišljam ovako. Kako? Svi nešto prave, nešto, neka fancy jela, nešto kite, ne... Pa šta si ti rešio, šta? Hoću da napravim bre jelo, domaćinski, ono što jedemo, odakle smo. Jel Frano iz Dalmacije jeste? Je pravio morske specijalitete? Ja nisam iz Dalmacije, moje dede su iz Šumadije i jednostavno pripremit ćemo onako jedno dobro srpsko predjelo, onako da naseckamo, da... I čak mislim da će Frano najviše da se oduševi ovom. Znamo, znamo. Niko kao Frano. Za početak sam smislio... Šta? To sam video po nekim fancy restoranima. Ipak nešto fancy. Da uvijemo ove šljive, suve u pršuticu. Dobro. Inače, pršute... Odlična, a? Zamezi. Da. Znači, ide... Komad pršute. Šljivica, znate te fazone? Pa stavimo i malo oraha. U šljivu. Lepo to urolamo. Nisam loš, dobar zalogajčić. Dobar, dobar. Čačkalica da drži taj zalogajčić i to je sve. Jamie Oliveru, spavaš li mirno? Ubi ga, nesanica. Eto, tako se Kalinić junački potrudio i pošteno namučio oko svog predjela. Opet ja, mislim. Pitaj dok još ima hrane. Opet Frano. I opet Milan. Nisam vam objasnio ovo dekoracije. Ta i zvonca su dekoracija. Znači... Aha, to se neko...
ne koristi se. Ne koristi. E, šalim ipak, se, recite. Koji su ovo čvarci? Je to od mangulice? Šta je, Milane, što ćutiš? Shvatio sam pitanje, ali bojim se da trenutno odgovor nemam. To jest, imam, Frano, ali dozvolite da neke tajne ja imam večeras. Svi ti kuhari su kao primadone. Neće da ti kaže zadnju stvar koju pitaš. Neki za... Evo, za... Nije htio reći da... Kako pitaš lijepu ženu kaže... šta je tajna njena ljepota, tako? Yes. Tako je. Jer treba još nešto? Vidiš da ja ne ustavljam se, ja jedem, ja mislim Šareni, da sam prva vidi, sam pojela. Šareni, vidi, dođi vam. Vidim u razredu, kažu nešto. E, biraj koji ćeš krevet, hoćeš gore ili dole? Na gore ću, ali ćeš... Evo, da, hvala ti. Milan je pohvalio svog omiljenog kolegu Šarenca, ali nije on jedini koji je počistio svoj tanjir. Možda je to predjelu nije bio neki autorski pečat, ali ono što jeste, jeste, stvarno je bilo sve ukusno. Ja mislim da sam prvi put sve pohasao sa tanjira. Čvarci su bili dobri, pršut je bio fantastičan sa suho šljivom i sa orasima. Jako mi se dopala ta kombinacija pršute sa šljivom. Ja volim te mešavine ukusa. Predilo je imalo sve ono što mi mislimo da treba da ima predilo. Hoćeš neki čvarak još? A, ako ti ostane slovo. A što to ti ne jedeš čvarak? Jedem, ali... Vjera ti ne dozvoljava. Da. Ne. Vjera se zove majka. Hajde. Evo, hajde. Hajde, milovanje moje, da se jutrom budimo... Da. Ja samo čvarke da znam. Slobodno. I možeš i kajmak. E, hvala ti. Opa. Šta biva, Nesa? Za sekunde! Hajde, domaćine, pruži korak. Na koji se način sušio šljiv? Fenom. Znala sam da će dobro. Majke, znala sam. Dobro. Duhovito. Pošto predjela više nema, sad će duhoviti Milan da vam servira glavno jelo. Vreme je za gušterov let. Čekaj. Čekamo. Moram da ga probam još jednom. A kako drugačije? I? Ima šanse da budem gost nekako? Nema. A? Nema. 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 Valjda će ostati za mene. Valjda. Au, ljudi. Kao u vojsci 91. Shvatili smo to gušteru. Čekaj, zavatim rebarce jedno svakom. Evo ga. Jel to to? Let's go. Samo napred. Milanov, kao iz vojske pasulj, pojačan salatom od kiselog kupusa je upravo pod imenom gušterov let aterirao na sto. Milane, I love you. Aha. Opa, Milane, hvala. Prijatno. Domaća kuha. Hvala. Uživajte. Hvala. Uz ovo sme hled da se jede, to je potpuno... Ne, uz ovo je obavezno da se jede. Znači, pasulj. I odmah zvono. Vili, tetovac. Milane, ne dam ti da odeš. Jel ovo ljuta mlevena paprika crvena ili je slatka? Samo da se seti. Slatka. Hvala. Milan tek što je krenuo, Vanessa ga je vratila nazad. Hladan. Šta li si sad smislila? Zahtevna publika. To ako te zapalo. Zašto se malo ohladio, pasulj? Mnogo pričate, mnogo pitanja imate. Da. Mnogo verovatno, da. Razgovora nisam očekivao. Malo sam tempirao da koji minut ranije sve Dobro. Se desi, ali... Ali ga nisi natempirao. Dosta je bio hladan. Malo hladniji jeste, ali ja ne primim pitanje. Malo mi je bio hladan i moje je falo malo ukusa, ali pasulj, mislim, to je to. Jel mogu da... Misliš da kreneš? Probaj. Nećeš daleko. Kad si već tu, mislim da se mnogo... Neću ja više ni da idem nigde. Ima stolica na me, mogu pored? Reci mi, molim te, da li ovde ima zapruške, odnosno... Kako nema zapruške, pa kako mislite pasulj bez zapruške? To je to što kažeš. Idemo odmah u kuhinju da vidimo čega sve ima i kako je Milan pripremio ovaj pasulj. Rebarca, lonac pun vode... I... Suljpa. Ili ti pasulj. Ja sam uvek voleo da jedem pasulj, međutim, ko je bio u vojsci zna šta pričam. Verujemo. Samo da stavim na ovaj... Misliš šporet? Šta ćemo sad? Moram rebarca da isečem, moram luka da isečem, šargarepu, da pripremim sve. Po redu. U vojsci si uvek gladan. Znači, non stop, konstantno.
Shvatili smo. I kad dođe pasulj, prvo dobiješ ga puno, na pasulju se ne štedi. Drugo, onaj hleb kad umočiš u taj pasulj, pa kad ljudi... Milina. Znači, u pasulju se uživa uvek, da li u vojsci, da li u ovim mirnodopskim uslovima. Uživa, kao tvoji gosti sada. Nego da vidimo, rebarca spremna, pa je Milan na brzaka iseckao crni luk i šargarepu. E da, naravno bez belog luka ništa. Naravno. Trebao sam žilet za beli luk. Ili da uzmeš malo manji nož. Pazi prstiće. I? I? Sada sve. U pasulj koji je malo već, evo i popustio. I čeka sve ovo. Stiže povrće. Za njim rebarca. E? E? Sad je to spremno. Nosimo ga na vatricu. Da se krčka. Opala! Opala! Sad se čeka da se pasulj malo ukrčka, pa da dođe zaprška. Pazi, glumac, ne čačkaj struju. On već ubija. Pasulja? A zaprška tek treba da, pred kraj, ono malo da se... A već ubija sad. Ja ću biti danas gost sam sebi. Nema druge. Nego da vidimo kako ide ta zaprška. Na vrelo ulje prvo ide brašno, pa se doda malo mlevene slatke crvene paprike, kratko proprži i može u lonac sa pasuljem. To je to. Eto kako je nastao gušterov let. Sad bi kolega Šarenac nešto da primeti. Samo sam htio da ti kažem jednu stvar. Samo da vam kažem nešto. Plastičan pištolj. Jel teo sam da vam kažem, kaži, kaži Šarenac. Kažem da te volim. A? Kažem da te volim. Aha. Ivane. Ne, slušaj, sad ovo je prava pitanja. A gde su rebarca? Izvolite, Nedo. Rebarca su vam evo ovde otprilike. Evo ovako tu. Znači, sad malo mi je nezgodno na vama da pokazujem, ali... Uzlom šerpi! Evo. Da se rebrimo sa Nedom, mislim, ali to je prosto, on je takav. Mislim da se Nedo baš dobro zabavilo s njim. Ovo je rame. Rame. Šta vas još zanima? To je to. To je to. To je to, hvala. Prijatno, mir Boži. Jel napunje? Sad ti reci, sad ti reci, kako ja da pitam? Ne može da. Sad ti meni reci, iz koliko voda ide ovaj pasulj, mislim? Koliko se puta izbirao? Samo iz vode u kolenu. Milan je beskreno zabavan i ja se ne sjećam kada sam se ja ovoliko smeo. Izvini, jesi hleb mesio sam? Domaći pravi. Domaći pravi, dobro. Šareni, ljubite drug, vidi ga kako on krka. Kako briše. Pasulje, ili si mnogo gladan ili me mnogo voliš. Ili i jedno i drugo. Ma ima da pojedem sad i biljuške i noževe i tanjire i sve. Jel pasulj tetovac ili gradištanac? Ili gradištanac? Ti ne dobacuj više. Kašta. Šta vas zanima? Da nisi mi rekao dakle ovaj pasulj? Mislim... Iz Mojmilova. Milane. Izvolite, Frano. Pazi sad. Pored vas. Nema nikakvog pitanja, samo ti hoću reći da je fantastičan pas. Bome, vidio sam ja po ovim tanjurima što su bili po stolu, svi su sve pojeli, dakle, bili su jako zadovoljni. Frano, vidi, Šareni i Frano, ovo su gospoda ljudi, ovo, vi! Da ne kažem, mada i zvone, e, moram, čekaj, dođi. E, ovo je prvi put da je pojao sve, da znaš. Pojao, ali nije da je bez zamerki. Tu pasulj je malčice podbacio, ali kao šta da se kao radi, mora da se nađe neka mana, što sad? Vanessa, izvini, što nisi pojela pasulj? Ni. Ko će koga ubit na kraju? Ne može. Govori mi na pitanje. Zašto nisi ni okusila, da ne kažem liznula moj pasulj? Zato što ja volim vreo pasulj. A ovo je, pričali smo mnogo i on se ohladio. Jeste, vrela žena za vreo pasulj. Tako je, znam. Tako je. Nisam jela pasulj, mi se nije dopao. Ješćeš desert. Baš da vidimo šta se krije iza imena Jedna je majka. Te mi je sin. Što sin? Gde ti je desert? O čemu se radi?
Ovo nije tvoj sin, šta je to? Čekaj, bre, stani, gde ćeš, bre, dođe vam. Gde mi je sin? Ko si ti, bre, jeli? Ma nebitno sad. Stigle šnenokle i nisu šlonule. Šnenokle? Odakle su stigle? Hoćemo slatko, dolce vita. Evo, evo. Dosta, Milane, dosta. Šta je? Toliko su dobre. Smiri se. Šta radiš to? Neću ti im dam, majke. Nema dezerta. Ima, ima. Gde je čovjek? Nema ga. Ljudi, šta je? Mama, ljubite tvoj sin. A mama je pravila šnenokle. Sad nam je jasno zašto se poslastica zove Jedna je majka. Ja se izvinjavam. Dobro. Što ste malo čekali. Sutljivaš? Nije. Objektivni su razlozi bili u pitanju. Šnenokle! Jao! Da li su ovo šnenokle? Joki nisu. Joj, šnenokle. Mislim da će vam se svideti. Hvala. Opa, da krenemo. Uživajte. Svi ste jeli pasulj, ja nisam. Sad navali. Ostao je dužan priču. Pa šta je za 700 tinki moglo se desi? Sad ćeš da čuješ. Milane, da. Jedna je majka. Jedna je. Da ima jedna je majka, pogotovo moja majka. Slušamo te. Morate da probate i iskreno da mi kažete. Ja, ovo je divno. Predivno. Ovo je divno. Predivno. Boba jeste pravila. Šta se desilo? Krenuo sam da pravim pitu od višanja. To je jedan stari porodični recept. I ja sam shvatio da je, iako ide s kolena na koleno, 100 godina već. Na tvoje neće. Da, nekako na mom kolenu se cupka. Samo se cupka i padne se s kolena i dugo nisam pravio. I nikako mi nije išlo, nikako. Zato ste malo i čekali sada. Ja sam pozvao majku da me spašava. Rekao sam, mama, ona kaže... Ja za 20 minuta ne mogu ti spremiti ništa, ali imaš sreću. Neke drugarice su mi došle igra karta, karta, kockarka je ovaj. Dobro, nisi zašlo. Kaže, spremila sam šnenokle, ajde, ipak sam ti majka, neću njima šnenokle, šaljem tebi. I ovo su, i zato jedna majka koja me spasila. Ja sam pogodila! Bravo! Evo sad ćemo da vidimo kako Milan nije pripremio pitu sa višnjama, a ni šnenokle. Predjelo, glavno jelo, sve sam tu bio onako, na staklenim nožicama. Ali ako sam negde svoj na svome, to je desert. Desert, kažeš? Ovo je recept već stotinama godina, ide s kolena na koleno, pita od višanja. Dobro. Moje baki je njena baka to prenela, moje mami, moja baka, to je njena majka, i moja majka, pošto ima dva sina, nije imala čerku da joj prenese. Ja sam bio onako malo feminiziran uvek, malo sam vukao kao mali na tu stranu. I ona je rešila da ipak meni to prenese, a ne mom bratu, koji je onako bio jedna ruralna pojava, muškarčina, malo i primitivan, za razliku od mene. I rešeno je da ipak ja nasledim po ženskoj liniji recept ovaj pite od višanja. Kao na sceni, briljiraš. Vi gledajte sada i učite. Evo, gledamo, ne trepćemo. Naravno, za pitu od višnja su najvažnije kore. Meka, skoro se providi, a opet čvrsta. Kako? Ne znam ni ja. Naše bake su imale stari običaj, pošto znate kako su nekad bile porodice. Velike, mnogo dece, mnogo unučića. Treba to sve brzo da se spremi. Nema puno vremena. Baka najđe na koru. Kora je malo čvršća. Baka popije malo vode. I kora je omekšana. Naravno, ja neću danas to mojim gostima servirati na taj način. To su bake nekad radile, sad imamo i vremena i sve. Blago gostima. Sad ovako. Kako? Znači imamo koru, višnje, griz, šećer, malo ulja i vode pomešano. Nisam ja dugo pravio Baš dugo, pa si zaboravio. Ali podsjetit ću se, ja sam rekao sam ja majstor, znači koru. Ajde majstore, kora.
Višnje, višnje. Višnje, znači... Na koru? Tako, tako. Višnja ide, tako je. Šećer. Na višnje, Milane. I? Griz. I? Ovo je... Znam da je... Kako se sećam, baka, nešto ovako stran. Jesi li siguran da je baš tako? Tako je nešto bilo, koliko sam. Teško da je bilo tako. Ne, samo da se pricetim, znači, kada sam veliki majstor. I, majstore, šta ćemo sad? Kako beše sad, oko Jorganga je u... Ne beše tako nikad, ali ajde, probaj da vidimo. Ovaj... Neobično izgleda. Dobro, možda ne izgleda. U pravu si, uopšte ne izgleda. Danas nam je light motiv čačkalice, sa njima sve, E, sad tek ne liči. Evo ga. Prva... Gotova. E, tako izgleda kao da je stvarno gotova. Druga će biti... Ista izgleda. E, da, zato što ovako u stvari ide. Prvo ovako. Pa ovako. Mhm, sigurno je tako. Boga mi, ovo je, evo, pa to je to. Lepo bi, evo, zamisli samo da... Da liči na pitu. I šta ćemo sad? Imam rešenje. A to je? Koga zoveš? Majko! A, mamu! Šta radiš? Igraš s karte drugaricama? Ili gdereš? Bravo, mama. Slušaj, ej, vidi ovaj recept za pitu. Negde sam se zeznuo. Imaš gotove šnenokle. Joj, mama, ajde, šaljem nekog, šalji mi to, spasavaj mi večeru. Ljubim te. Jedna je majka. I šnenokle su stari naš porodični, on ne ide 100 godina unazad, ide 50, zato nisam teo šnenokle, ali vidjet ćete, ludilo mozga. Gosti su već oduševljeni. Koga sad zoveš? Sine, tate, ajde kod bake da mi doneseš nešto, daći ti baka. Uzmi auto, sedi u auto i da... Dobro, imaš 10 godina, kak je veze ima, sedi u auto i dođi, ajde. Ćao. Naravno da se Milan šalio, ali eto tako su šnenokle dospele na sto. Evo sad Zvonko ima neko pitanje. Sad čekaj, jel majka još uvijek igra karte? I dobija, mogu ti reći. Generalno ja Milanu ne verujem puno, ne verujem čak i da mu je mama kockar. Majka je izuzetna gospođa i zna odlično da sprema svu hranu, a ono drugo što radi u životu, pa mu ne verujte. Zašto se zoveš šnenokle? Šne snega. Znači, šnenokle. Da, a nokle su te što plutaju po mreži. Rebarca, plečka. Šnenokle. Fantastično ste objasnili. Šne je od belanaca, a nokle od nokl. Zahtevna publika. Baš zahtevna. Zahtevna i oduševljena maminim šnenoklama. Šnenokle, mamine, znači 10. Govore 5 jezika i 6 onako natucaju. Mene su oborile sa nogu. Evo da zamenimo malo pojačanje, evo ti. Da, uvek sam za to, hvala ti. Kao ja malo štedim na slatko baš. Hvala. Za razliku od šarenog. Ne čuje baka! Ne čuje! Jeste šnenokle jedu najviše u Vojvodini ili gde? Pa ne, mora da znači. Nije vojvođansko jelo, nije. Ja znam da se jedu metli bez drške. Austrougarsko jelo. Da. Milena Dravić. Pa da, šnenokle imate šnenokle. Kako kaže ona? Šnenokle. Deco, uzmite šnenokle. Vi se glumom bavite, jel? Da, pa ponekad amaterski. Ako ne, slobodno krenite. Ali ja bih uzimala čas. Ona je čakovarica u slobodno vreme. Ništa, živi smo. Ja sam, meni su rekli da ne smem sve da pojede. Pa, meni je ostao samo keks, generalno. Ja sam pojela. Ja sam sve ovo pojela. Ja mislim da se ovo, barem mi kad smo bili gosti, nikad nije desilo. Šta? Da su svi
Pojeli sve. Da. Tanjiri na nekom bilo kom obroku bili prazni. Tako da, mama, majko. Gospođo. Majko. Ne budeš li mi dala ono što si dobila danas? Znači, podeliš sa sinom, mama, nešto, tako neki je. Dinar. I to, evo, vidio. Moja mama igra karte. Godinama. Da. Moja mama je kockar. Da. Ali, da, i moja mama pravi najbolje šnenokle. Pre nego što krenete s ocenjivanjem, Nedo, da li ste voljni da nas ugostite u sljedećoj emisiji? Sa velikim zadovoljstvom. Nedi bi poručio da, pošto je ona krasna jedna osoba i očito je fantastična kuharica i znam da priprema nešto specijalno, da se drži toga i da bude iznenađenje za ekipu. Ja zaista spremam nešto jako posebno. To posebno ćemo videti sljedeće nedelje kada Neda bude domaćica, a gostujuća ekipa se sada prihvatila posla. Podsjećamo, oni od 1 do 5 boduju ukus, miris i izgled svakog jela pojedinačno, ocenjuju trud domaćina, ali i opšti utisak čitave večeri. Ocjene su bile ovog puta, s moje strane, zaista dobre. Skoro sve petice su bile. Od mene dobre ocjene dobio za ono što on nije spremao. Tim koji na kraju bude imao veći broj poena će kao pobednik nagradu ček na 1.000.000 dinara uručiti ustanovi za decu i mlade ometene u razvoju Sremčica. Ocene su upisane, a kartice potpisane, evo ubačene u kutiju namenjenu Milanovom timu SO. Oni sad misle da su ove mamine šnenokle najslađi deo večeri i da ću samo ja da ih uveseljavam danas. Sad ide najlepši i najslađi za kraj. Dragi domaći, dragi Frano, ja sam prvi zvonio, pa smo onda i ostali. Ja bih se htio zahvaliti u svoje lično ime, a ja se nadam u ime ostalih gostiju, na ovoj predivnoj večeri, na trudu divnome, na pravom domaćinskom odnosu i specijalno što sam napomenuo svima da se napiše, ne znam hoće li napisati, da se zahvale tvoje mami. Frano, nemate pojma koliko mi znači ove reči. Oh, hvala. Milan je bio fantastičan domaćin. Bio je duhovit, bio je spontan, bio je topao, bio je pravi domaćin kakav se očekivao da će biti. Mislim da su bili sjajni, da su dobro proveli i da su i uživali i u klopi. Nego šta su? Ja moram jednu stvar da pitam, a to je da li ti imaš neko, mi smo svi imali neko iznenađenje, mislim. Jel ti imaš neko iznenađenje za nas? Jel hoćeš iznenađenje ili hoćeš iznenađenje? Iznenađenje. Zamolit ću vas da pređete u dnevni boravak. Toliko nas je iznenadio za ovo večer, sa svim stvarima, da kad je najavio na kraju iznenađenja, ja više nisam znao šta da očekujem. Milan ne peva i ne svira. I believe I can fly. Mislim, on peva. Mi patimo kad on peva. Sad bez šale, nije tako strašno. I believe I can fly. Pa i nije da nije. Sreća pa je Milan pozvao svoju drugaricu Biljanu Obradović-Biksi. Zora je svanula, suza je iz oka kanula. Zapivala moju pjesmu, mislim, oduševila me. Volim te budalo mala. Mene ili... Aha. Da bi samo znala. Nije ovo igra šala. Volim te budalo mala. Volim te budalo mala.
dobar ritam, točna intonacija. Krasno. Donese. Sada u najskuplju. 40 dana sveta moramo, ali tako? Au, najskuplja. Fantastičnu svirku talentovane Biksi polako se završava druženje raspevane ekipe Biber sa večerašnjim domaćinom Milanom Kalinićem. Vidimo se sledećeg ponedeljka na večeri kod Nede Ukraden. Doviđenja. Jedna divna večer sve u svemu koja se završila onako ako najbolje može se završi dobrom pjesmom. Milan kao i uvijek duhovit, uvijek spreman za šalu. Bio je super domaćin. Baš lijepo večer.